i Čelji Selme, Džidžmidžu i danas ponovo reagujemo na diss track. Znači, full burazeri, kao što možete da vidite. Diss track izbačen pre 2 dana na Serbian Games BL-a i ima 440.000 pregleda, 26.000 lajkova i 2.000 unlajkova. Ali dobro, ja još nisam čuo pesmu, tako da hajde da vidimo. 5. u kategoriji, tako da hajde da poslušamo pesmu. Dakle, hoći ću ovako. Mislim da je bolje ovako da gledamo celo, kako da kažem, pojma nema. Ali idemo da vidimo kakav je ovaj diss track. Pa gde ste bre ljudi? Ma koga ti zajebavaš ovdje? Serbo, kažeš da si toliko lud, sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Serbo, kažeš da si toliko lud, sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Serbo, ispao si pravi kreten kad majicu skineš i dalje furaš džemper. Serbo, šta ti je to trebalo? Prodao si sa Amerima i sve si sjebao. Gde je sada tvoj, onaj stari kanal? Samo da te vidim, lupit ću ti šamar. Ao brate, kako bi te sada išutirao? Taj tvoj piskel glas što nije mutirao. Prodao si su tu decu što su te napravila, pare zaradila, kuću sagradila. Kaži mi kako te bre nije sramota, u domaćim spotovima glumiš idiota. U pesmu o fudbalerima su te ubacili, a loptu u životu nisu ti dobacili. S parama vrti sribe ko prase na vražnju, a da ih nema one ne bi obratile pažnju. Serbo, kažu što si toliko lud, sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Serbo, kažu što si toliko lud. Sviđa mi se mnogo ovaj, kako da kažem to, refren, da? Baš mi se sviđa i odličan je tekst za sada, spot je super, tako da idemo dalje. I da, beat je odličan. Sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Serbo, kaži zašto si se prodao, vidiš koliko je i ovde dobro. Džaba Nike patike i majica Gucci, kada svi znamo da si seljak u duši. Džabe sve te pare što ih imaš, kada baš zbog njih ti presto si da snimaš. Ta tvoja navika da parama se vodiš meni govori da nisi trebao da se rodiš. Serbo, kažu što si toliko lud, Sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Serbo, kaži što si toliko lud, sav tvoj trud otišao je uzalud. Jednog dana kada ostaneš bez para, shvatit ćeš da ništa nije vrednije od drugara. Srećan rođendan, još dugo da slaviš, kakav si majmun, novi kanal će da praviš. Srećan rođendan, još dugo da slaviš, kakav si majmun, novi kanal će da praviš. Ukidali brate, definitivno. Svaka čast. Odličan diss track. Muzika i beat, to jest beat je odličan. Što se tiče spota, vrh. Tekst je sasvim dobar, mislim ono, nije bilo baš nekih disova, ali ništa ne fali tekstu, refren mi se jako sviđa. I ne znam samo zašto nisu Đole i Luka rapovali, tako da, eto, nema veze, uglavnom sve samo dobar je diss. I sad treba da ga ocenim od 1 do 10, pa iskreno 9, iskreno 9. Mislim, sad u prošloj epizodi kad smo ocenjivali 4 diss tracka i birali smo najbolji. Najbolji je bio ovaj ovdje, Jumanji Yuka diss track, pa je onda bio Braćarska armija. I sjećam se da sam Vanimiju dao 9,5, nešto tako. Uglavnom, sad ne znam ko je bolji, ovaj ili Vanimija, tako da ne znam stvarno za kog da se odlučim, ali dobro, nema veze. U svemu odličan je diss track, tako da, eto, to je bilo to od ovog videa. Ako vam se video, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal i pošto je počela škola, neću baš redovno izbacivati klipove, tako da, eto.
jebajte. Vidimo se u nekom narednom klipu. Poz. Poz.